Napad na Arkana i Slobodana Miloševića doveo ih u vezu i kao ključni dokaz o bliskosti Slobodana Miloševića i Arkana, to je bila famozna fotografija sa sahrane pokojnog Radovana Stojčića Badže, gde stoji Slobodan Milošević u prati ćerke Marije i sina Marka, a iza njegovih leđa vidi se Arkan. Autentična fotografija sa koje je nastala ta fotomontaža objavljena je u listu Intervju 25. aprila 1997. godine. Sticam okolnosti, ja sam bio glavni urednik. Ja sam zaboravio i na tu fotografiju i na taj događaj i Slavko me je podsjetio. Čovek koji stoji na toj fotografiji, znači to je autentična fotografija koju je snimio fotoreporter na groblju, je Slavko. Arkan na toj fotografiji stoji iza Zorana Lilića, udaljeno 5 metara možda. Desetak metara. Tako je. Da bi se doveo u vezu za potrebe CNN-a Arkan i Slobodan Milošević, na toj autentičnoj fotografiji zamenjeni su Arkan i Slavko. Tako je. Evo, kako je nastala ta fotografija? Kako je nastala, to ćete nju da pitate, a ja ću da vam kažem šta sam ja uradio kad sam dobio ovo. Ja sam kupio list, znači javio mi je čovjek iz policije iz Beograda, kupi intervju, kao običan smrtnik svaki, ja sam otišao i kupio intervju i gledam. Sve je to lepo, ja iščupam ovo i čuvam. Gledajući televizor, vidim sliku gde mene nema, pored Slobodana Miloševića, Arkan. Istog momenta, u mom stilu, presavijam tabak, zovem štab tada Arkanove garde i kažem, ukoliko treba moje svedočenje, ne da odbranim Arkana, jer ja ne znam da li je on kriv ili ne. On je mnogo daleko bio od mene. Ja sam bio običan smrtnik, on je bio neko. Ali da je slika zamenjena, za to sam spreman da svedočim, ne ovde, ne u Hagu, nego gde god hoćete, zato što jednostavno ovo je samo istina. Ovde se vidi Slavko Nikić iza pokojnog predsednika, Arkan je vamo, ne podnosim nepravdu, neka me košta koliko god košta, neka je negativac Arkan, neka ga proglase negativcem, ali je znao da pomogne. U situaciji kada je bio prozivan za negativca, ja sam živi svedok da je on tražio od pravosudnih vlasti Kosova da ljude koji su se predstavili u njegovo ime, i to apostrofiram, da ih po zakonu kazni. Što znači, ako smo spremni da osudimo Arkana kao neku istorijsku ličnost u jednom vremenu, ajde da priznamo i to što je dobro uradio, a ne samo da mu izvlačimo iz konteksta nešto što se dešavalo. Ima sadašnji slučaj u vezi Kristijane Vampur. Pošto sam ja radio knjigu sa ekipom The Media Happened to Be There, sa najstrašnijim manipulacijama medijskim u ratu. Ti si napravio jednu antologiju najstrašnije rečenice koje su izrečene o srpskom narodu. Da, to je tokom ovih ratova, tokom ove užasne satanizma. Ali ovo sam hteo da kažem. Ja imam primer u toj knjizi, The Media Happened to Be There. Mediji su se baš tu zadesili, to otprilike prevod, da je Kristijana Vampur dolazi u sred, sankcije su protiv Jugoslavije krenule, sankcije su i protiv Bosne i protiv Hrvatske u to vreme. Znači, 92. kraj novembra. Ona dolazi sa svojom ekipom, sa pripremljenim planom i to ostvaruje. Dakle, dolazi u Kiselja koji je 30 km od Sarajeva, koji je 95% hrvatski grad, koji u to vreme ne pati kao Sarajevo, ima hranu i ona pokazuje pune radnje voća, južnog voća, pune radnje mesa, ne zna se čega sve ima. Benzin se troši na pumpama, toči i tako dalje. I samo uspeva nešto što je gotovo nemoguće. Na njenom snimku nema ni jedne hrvatske zastave, inače su na hiljade zastava tamo, da kažem, na stotine zastava hrvatskih, jer hrvatska država se brine o tom gradiću. I ona ima komentar, ja sam to citirao otprilike, kaže, evo vidite, sve ima toga što nema u Sarajevu, dok Sarajevo umire. Kaže, to je razlog zašto treba još žestoko pooštriti sankcije protiv Srba. I onaj Kiselja, to je mnogo strašnije od ove fotografije, kao... to je na isto, iz iste kuhinje, znači to je novinarstvo, nije čudo, ta gospođa je dobila čuvenu Mohamedovu nagradu za novinarstvo od $1.000.000 u čuvenoj demokratskoj zemlji koja se zove Saudi Arabija, mislim. Zašto degradirate reč gospođa? Pa jeste gospođa. Ne, paži, samo jednu stvar Mariću, pazite, ja mislim da je mediji, gledajte, ja teoretski to predajem 30 godina u Sloveniji. Mediji su savest i oko društva. I
ja posle 20 godina kad dođem ovde, ja se smijem kad gledam televiziju. Manje više te emisije, recimo ovog tipa, mislim da ova valjda neće biti taka, je u stvari prijačno neko trabunjanje, prijačno brbljanje. Jer ljudi neće da vide dramatičnu i tragičnu situaciju, sudbinu Srba od 1941. godine do sada, kad je napravio građanski rat, koliko je biološki uništena Srbija. Stalno neki lažni optimizam, mistifikacije. Mistifikuje se neka crveno-crna, neka serija o Titu, pa molim vas. Pa to je to bezobrazno. Vidite, to nije kriva Amerika, Francuska, Engleska, osvijek. Mi smo krivi, kakva nam je politička klasa i elita. Zato sam ja agresivan, dragi Truleš. I zato Truleš. Sam ja agresivan i neću nikakav kompromis. Inače, samo da ti kažem nešto, da budem precizan. Pošto sam studirao filozofiju i znam šta je marksizam. Ja govorim stalno, da ste primetili, ti to isti, ne komunisti. Isto što se pravi velika nepravda. Mešaju se titoisti, komunisti i marksisti. To su tri stvari. I to mora da kažem. Marksisti su ljudi, salonski intelektualci, koji nema veze sa životom, oni jednu metafiziku, marksizam je metafizika. To je kao oni skolastici što su radili u srednjem veku, koliko može anđela stane na vrhu igle. Jel? To su jedno, da kažem, intelektualistička masturbacija, to je marksizam. Ti marksisti, ala Mihajlo Marković, tako dalje. Imate komuniste. To su pošteni, fanatični ljudi, idealisti, romantičari. Ja njih poštujem. Ali oni su otpadali uvek, u revoluciji su oni otpadali, 1941. 1945. Njih su ubijali. Njih su ubijali. Oni su stvarno verovali to da prave... To su komunistički Don Kihoti. Don Kihoti, koji su verovali da prave jedno... O tome je Marić dosta pisao. Pošteno društvo, ti to znaš. I nešto, oni su i ovi takozvani IBE-ovci, ja sam trebao pravim film o IBE-u i mene je služba državne bezbednosti, dragi moji, vaša uhapsila za to. Nije naša, ja nikad nisam bio u državne bezbednosti. Nije, što moja? Gledaj, on je gonio samo kriminalce. Ja sam preko 500, sad, niko od ovih teorija ne postavlja pitanje ovo. Šta bi bilo za srpski narod da su pobedili IBE-ovci, ne bi se raspala Jugoslavija. Jer jedna od optužbi Staljina, sam je bio vrlo inteligentan čovjek, da je srpska, da je komunistička partija Jugoslavije nacionalistička, da se stvaraju nacionalizmi, da je slučaj, sticajem okolnosti, da su pobedili, ne bi se raspala Jugoslavija, ne bi srpski narod izgubio teritorijalni prostor. Prema tome, molim vas, vi pričate o tome, pa to je bila, Ranković je izjavio 52. godine da je 3,5 miliona Jugoslovena prošlo kroz zatvore. Čisti staljinistički sistem. Pazite, mi imamo stalno kratko pamćenje. To će nas ubiti. I zbog toga ja tako pojačavam neke stvari. Jel? I konačno, stalo se mistifikuje. Mistifikuje se jedan Milošević. Non stop mistifikacije. Pazite, to je nadrealno. To je Muppet show. Da ministar prosvete Obradović nosi cveće na takozvanom Titovom grobu. Dragi moj, Tito je sahranjen u Vatikanu. I to je sramota da ministar obrazovanja je takav, moram da kažem, idiot. Da nosi cveće. Što se ne otvori konačno taj grob? Ja vam kažem da ja imam podatke, pošto ja pravim i jedan film o Titu. DNK kao Bobby Fischer. DNK, imate DNK. DNK da se i taj takozvani... Pa Tito je najobičniji baron Mihauzen. I ti titoici su baroni Mihauzeni. Ja neću da dozvolim, pazite, pošto opet da kažem malo genetski. Za tu Srbiju su moji predci ginuli. Pradeda moj i deda su poginuli. I tata je jedva izvukao život. I takih ima puno Srba. I zbog toga se slažem sa gospodinom da mi moramo konačno da njih stavimo na tapet srama. Ja bih samo hteo da ne završimo ovu emisiju, ako mi dozvoliš, Mariću. Znači, mi ovo sve govorimo, svu ružnu prošlost evociramo ovde radi uspešnije budućnosti, radi naše dece. Radi samo svesti. Šta je smisao života? Šta je istorija? Učiteljica života? Evo, ja sam imao i neku diplomu francusku iz istorije savremene i civilizacija. Mi moramo da konstatujemo ono što je problem. Mi smo iz socijalizma ušli u kapitalizam. Koji socijalizam? Samo trenutno. A molim vas da vas kaže nešto. Moram da vas prekinem. Pošto ja poznajem filozofiju. Nikakav socijalizam. 2 miliona ljudi je išlo da radi u inostranstvo. Za Nemce i za kapitalice. Ko je to socijalizam, molim vas? Dakle, Mariću, da za kraj, što se mene tiče ovoj emisiji, hoću čisto da postavimo, znači, i sistema u kome smo živeli, koji se definiše različite način, dobro. Okay. Imao je odlike i staljinizma, saglasan sam.
Ušli smo u najstrašniji liberalni kapitalizam i u to u forme, za nas su odabrane forme eksperimentalno koje nisu humane i kojih nema u Francuskoj, čak ni u Americi, nema u Kanadi, nema u Švedskoj, nema u Italiji, nema u ostalim evropskim zemljama, ne postoji. Tako samo u ovim istočnim bivšim zemljama postoji taj najstravičnija forma. I sad smo došli u trenutku, u trenutku kad govorimo o ovome, kad radimo ovu emisiju. Naš narod je na polovini 2010. potpuno razoren narod. Mi smo jedna, kao država, jedna karakušljiva tvorevina koja je daleko od demokratskih formi po svim pokazateljima ozbiljnim u svetu, od pred kraj ove prethodne godine, vidi se da smo na najvišim mestima svetske korupcije. I onda je stravično kada slušate svaki dan političare, sve zajedno u ovoj zemlji, o uspesima, oni sad od dvogodišnjicu svoje vlade, pa šta je pozitivno i tako, to je toliko monstruozno. Ja znam da 90% ljudi u ovoj Srbiji ne može da sastavi kraj s krajem. Čak i deo te, ne znam, srednje klase koje lično pripada, koje ne postoji odavno više, ne može da sastavi, to su drame, da sastavite kraj s krajem, jer 80% ljudi, recimo, pripadaju onima koji ništa nisu ukrali, koji ne, i da mogu da kradu, ne bi krali, tako bar želim da verujem, koji najteže... Hoćeš reći da su to žrtve tranzicije? Apsolutno. Izvinite, nemojte, molim vas, pustite me da kažem. Pustimo čeka. To su ljudi koji su dovedeni sa sela da bi se stvorile političke fabrike. Dobro, polako. Srpsko selo je bilo bogato. Pravo ste, i moji roditelji su iz te klase. E, molim vas. Ali ja pritom kažem da sam ja seljak. Moj gen je seljački. I on nikada neće biti nešto drugo. Ja sam ponosan na moj gen. Ali problem što je uništen, to se pokušava, saglasan sa vama, od komunizma da se uništava taj gen, ali on se uništava i od kralja Aleksandra, jer kada pogledate snimke jugoslovenske kinoteke, sve je na latinici, a Jevreji imaju 3000 godina svoje pismo i neće da ga daju ni za šta, iako je, pogledajte kompjutere kad kupujete, oni imaju svoje pismo na kompjuterima. A šta se desilo s nama? Ubijeni srpski narod koji od 10 naslova radnji po Beogradu, 9 je na latinici, koji hoće latinicu i neki nadri engleski koji dobija neke smešne forme, ne znaju tačno da napišu to. To je najveći problem koji mene brine, to stanje nacije na duhovnom planu, to je ta nezajažljivost političke klase koja vlada ovom zemljom, da polupismeni ili pismeni, ali mnogo pokvareni ljudi imaju tolike apetite da oni zaista, kao u posljednjih 20 godina, je jedina dijagnoza sledeća. Ti ljudi koji su se domogli toga, koji pljačkaju ono što je preostalo, oni misle da se kavijar jede kutlačama. I oni jedu kutlačama umjesto na taj kanape da stave malo, pa 2-3 pojedeš pa ti je dosta. Ne, oni jedu kutlačama, pa kada im dođe da povraćaju, oni gurnu prst u usta da se ispovraćaju i opet jedu kutlačama. Ti ljudi vladaju ovom zemljom i to je stravično. Jednom svaka tačka takvog ponora mora da doživi kraj. Ja samo želim da ove generacije nove, mlađe, ne budu, da ih ne drogiraju raznim budalaštinama koje su izmislili članovi Jula. Jel vi znate šta oni uče u istoriji? Pa vi znate da se te generacije... Vi ste iz Slovenije, ali niste demokrata baš. Ja kontaktiram. Meni je dosta tih kukumakanja, molim vas. Ja kontaktiram s mladim ljudima. Ja sam i u onom intervju što je bio na radiju rekao. I ja vam kažem da je u genetici, kad jedna vrsta treba da bude uništena, srpskom narodu zadnjih 100 godina se pretilo od prvog svjetskog rata tako da bude uništena. Ta vrsta, pročitajte genetiku, intelektualci ne čitaju genetiku, geni i memi su sve, dragi moji. Jedna vrsta je ili uništena ili napravi novi genetski program. Jedan mali narod. Uspeti u sportu i matematici su sasvim dve različite stvari. I u matematici, u različitim izvorima. Ja razgovaram s tim ljudima, to su briljantni mladi ljudi. Nažalost, što oni ne mogu da dođu da vode vlast. Jedino rešenje bi bilo kad bi ljudi između 30. i 40. godine bili izabrani. Vidite, recimo u Sloveniji je napravljena stranka mladih. Stranka mladih. Ma čekajte, dovode klince od 25 godina da vladaju državu koji nemaju nikakvo iskustvo, niti znanje, niti obrazovanje. Nije tačno. Dosta svađe. Ovo je bila ćirilica na televiziji Košara.